pokrijući u sklopu akcije preventivnih zdravstvenih pregleda koje organizuje Ministarstvo zdravlja Republike Srbije, biti organizovani i pregledi od strane interniste, znači svi pacijenti, odnosno svi ljudi koji budu došli na pregled, bit će im urađen EKG, bit će im izmeren pritisak, određen šećer u krvi, nakon toga će biti pogledani od strane lekara. Ukoliko bude bilo nekih potreba za dodatnom dijagnostikom, to će im se naknadno zakazati, tako da na taj način ćemo mi dati svoj doprinos ovoj akciji koju Ministarstvo zdravlja već nedavno sprovodi.